Ok, otvorite Biblije u drugoj poslanici Timoteja, u 6. glavi, i ove veće ćemo da završimo, ja se nadam, ovu glavu. I ako sećate, u 3. glavi Pavle je rekao Timoteju kako će da izgleda mentalitet čoveka u poslednje vreme, i vidjeli smo to pre 2 nedelje, a prošle nedelje Pavle nastavio, jel da, i rekao je da beže od ti ljudi, beže zbog toga što su ti ljudi koji su izvitopereni i zavlače se u domove, jel da, uče lažno učenje, i vidjeli smo da Pavle govori Timoteju, jel da, da beže od toga, da beže od tih nekih priči, i uglavnom da se drži reči. Znači, da se ne drži nekih bajki i nekih priči, nekih, pa bukvalno, znači, mitovi i legende, nego da se drži reči. I s time smo završili prošli put, gde Pavle govori njemu da sve pismo od Boga dano, korisno za učenje, korisno za ukoravanje, za popravljanje, za poučavanje u pravdi, da bude savršen čovek Boži za svako dobro delo pripravljen. Ja volim ove stihove, vratim se na njih ponovo zbog toga što, znaš, kako da prepoznaš lažnog učitelja, kako da prepoznaš priče, kako da prepoznaš ljude koji se zavlače po kućama, kaže Pavle, i robe, ženice, videli smo prošli put, upoznaš reč, upoznaš Bibliju, upoznaš što govori istina, i onda ćeš da prepoznaš svaku osobu koji je šarlatan, koji dolazi, znaš, u svoje ime ili bilo koje ime, ali, znaš, ne dolazi u ime Isusa. Osoba koja dolazi u ime Isusa daće ti reč i pustit na miru. Evo ti. Pavle kaže, vidio si moj život, ja sam bio progonjen, jel da? Bićeš i ti progonjen, svako ko hoće da živi pobožno, bit će gonjen, kaže Pavle. To je ja, imao si primer, imaš reč, ćao. Znači, imaš reč, vidio si mene, naučio si, zdravo, Pavle se sklanja. Oni koji hoće da vuku ljude za sobom, znači imaju kanđe, uhvatete i ne puštaju. Jednom te zgrabe, onda moraju komunikaciju, nešto ti jave, da ti, znaš, da znaju, ono, tu su iza tebe, razumiješ, svaki korak, bolesno. Uglavnom, Pavle kaže, jel da, drži se reči, što je sve pismo od Boga dano, korisno je da učiš, korisno je da budeš ukoren, da budeš savršen Boži čovjek za svako dobro delo pripravljen. Znači, to smo mi prošle nedelje, i možda se nadovežemo u Jevrejima, u 4. glavi, u 12. stihu, pisac Jevreja kaže nešto zanimljivo o Bibliji. Kaže da je Boža reč kao dvosekli mač, koji ide i koji seče između zglobova, kaže, o sve pogledamo, da ne parafraziram, nego otvori u Jevrejima 4.12, važem. Kaže ovako, jer je živa reč Božja, jaka i oštrija od svakog mača oštra. Sa obe strane prolazi sve do rastiljanja duše i duha, iz globova i mozga, i sudi mislima i pomislima srdačnim, i nema tvari nepoznate pred njim, nego je sve golo i otkriveno pred očima onoga kome govorimo. Ovdje vidiš opis sile Božje reči. Meni je ovo jako zanimljivo. Božja reč kaže da ide i sudi stvarima koje su duboko, stvari koje se ne vide s polja, ide seče između duha i duše, ide, znaš, dodiruje mozak. Božja reč. Kako je moćna, moćna, jel da? Kako je to, meni nešto neverovatno. I volimo da učimo Božju reč, da se držimo, jer je svo pismo od Boga dano. Ako ti neko kaže, ovaj prsten, nisam ga uspio skinuti na vreme, moj prsten, je pripadao Bill Gatesu. Možda neko rekao kao, wow, kao razumeš moment, šta piše na njemu, nešto da proučiš, da vidim. Možda neki od vas znaju ko je Bill Gates, možda ne znaju, možda nekome je bitno, možda nekome nije bitno. Uglavnom, znaš, ljudi koji su ono, nerdovi kao ja, nama je bitno da je ovaj prsten bio Bill Gatesu zbog toga što on je, znaš, napravio bogatstvo preko kompjutera. Znaš, on je ono Microsoft
bio glavni, sad je već u penziji, jel? Mislim, ono, uglavnom, nije prsten bio Bill Gatesov, ali da jeste, wow, koja vrednost. Nema veze koliko ima karata, ovo nema, ovo je srebro, neko za 800 funti sam kupio, zašto imam neku alergiju na zlato, pa imam srebro prsten, ne veze. Uglavnom, koliko je važan je prsten? Koga je nosio, jel da? Bill Gates, ja, ili Michael Jackson, ili... Kad kažem da je ovo pismo, knjiga koju držiš u ruci od Boga dana, to je nešto ne... Znači, vrednost ove knjige je toliko veća od bilo čega na ovoj zemlji, je to neverovatno. Mislim, koja knjiga je veća od toga? Od nekog političara, od nekog kuvara, za nekog je to bitno, od nekog doktora možda, ne. Ova knjiga kaže svo pismo od Boga dana. Ne od čoveka, ne od Pavla, ne od Petra, znaš, ne od Izaije, ne od Mojsija, ne od Jovana, nego od Boga. Bog je dao ovo. Razmišljaš kao, šta? Čekaj, ako je, znači, nije ljudska osoba, nego Bog. Ako je Bog dao, znači, koliko je dragocenost ove knjige? Koliko je dragocenost ono što je napisano ovde? Jako je dragoceno. Koliko? Nema, ne možeš staviš cenu na ovu knjigu. Ne možeš. Danas sam dobio jedan telefonski poziv, jedan dragi brat iz Beograda, mi je javio da je biblijsko društvo, Biblijska liga, da je propala u Srbiji. Znači, oni pravi, znači, Biblije su štampali, imaš, i kao, nazove me, i kad mi rekao, propala je, i ono razmišljam kao, mislim, prošlo mi kroz glavu. I otar isto kaže kao, koje države mi živimo? Kao, društvo koje štampa Bibliju propalo. Jao nama, razumiješ ono, dobro, nije jedno društvo, ne znam šta se dešavalo, uglavnom, javio mi kao, hoćeš jeftine Biblije pošto rasprodaju? Hoću, razumiješ, kao sve, odnosno sve da razmišljam, kao da imamo, razumiješ, jeftine Biblije, nažalost, zašto je propalo? I razmišljam kao, je, Biblija, najvažnija knjiga na planeti Zemlje. Nije ljudski koji nešto daje savete, znaš, kaže ti neke dobre stvari ili šta god, nego Božija reč. Mislim, nevjerojatno, da? Pavle kaže, znači, drži se pisma, ništa drugo, upoznaj reč. Dalje, sad idemo, znači, dalje u četvrtoj glavi, kaže, zaklinjem te dakle pred Bogom i gospodinom našim Isusom Hristom, koji će suditi mrtvima i živima dolaskom njegovim i carstvom njegovim, i onda nešto. Koji neverovatan početak rečenice. Kad bi ja tebi rekao, zaklinjem te Bogom koji će suditi mrtvima i živima svojim dolaskom i svojim carstvom, molim te, znaš, nešto bi te savjetovao. Ja mislim da ovaj uvod, ono što želim da ti kažem, je dosta dramatičan. Jeste dramatičan, je zbog toga što treba da bude dramatičan. Pavle dramatično govori Timoteju, koji je pastor, znači zaklinjem te, bukvalno, znači grčki govori da zovem te pred svedocima, a Bog je svedok, znači bukvalno, pred Bogom i gospodinom našim koji će da sudi i mrtve i žive. Šta to znači? Bog je sudija, Bog će suditi one koji su živi, znači da ćemo mi da budemo uzneseni i da budemo, da stanemo pred njegov prestol, bit ćemo suđeni, ili da li ćemo da umremo i na taj način ćemo da budemo pred njegovim prestolom. Znači, bez obzira da ja dolazim kod njega ili on dolazi do mene, jel da, doći će kraj svega. Kao, jo, pa ovo su strašne reči, jel da? Strašne su reči, Pavle počne da savjetuje Timoteja. Znači, molim te, u ime Boga koji će da sudi svakome i pred Bogom, tamo pred njim koji te vidi, kaže, šta? Drugi stih. Znači, sad me privuku pažnju, šta hoće Pavle da kaže? Propovedaj reč, nastoj u dobro vreme, u nevreme, u kori, zapreti, umoli sa svakim snošenjem, jer će doći vreme kad zdrave nauke neće slušati, nego će po svojim željama nakupiti sebi učitelje
kao što ih uši svrbe. Kako volimo ove stihove, razumiješ? Zašto nas ohrabruje da se držimo reči. Pavle govori Timoteju, molim te naš, ono, drastičan uvod. Što ćeš da mi kažeš, Pavle? Timotej, propovedaj reč. To je prvo što mu kaže. Propovedaj reč, to je, govori se bukvalno ova reč propovedati. Danas u našem vremenu ne postoji ta služba. Ali pre je postojala ta služba, čak i kod nas, gde bi, ako bi javnost trebala da bude informisana na neki način, onda bi vlasti imali čoveka čiji zadatak je da propoveda. Ne da propoveda, nego da znači objavi, da objavljuje, bukvalno. Znači dobije buban ruke, sigurno znate, da stare filmove. Ima buban jedan, ima dve palice, znači doboš ono je, ode na raskrsnicu jedno, tamo stane i počne da udara i svi znaju, e, ovaj čovjek ima nešto da kaže, jel da, hoće da objavi. I on izvadi papir jedan i kaže, objavljuje se, daje se na znanje da od sutra će biti porez veći. Kao, jao, zašto sam došao da čujem ovo, jel da? Ili kaže, od sutra će biti besplatno mleko, ali je otrovno. Znaš, ne znam. Uglavnom, čovjek koji daje informacije, čovjek koji objavljuje. Znači, to je grčka reč koja nam daje sliku toga što Pavle govori Timoteju kada kaže da propovedaš. Znači, idi i obznanjuj, govori. Jel, nemoj da ćutiš, nego Timotej, molim te, pred Bogom, naš, koji je svedo, koji će da sudi i mrtvima i živima, naš, dolaskom svoga carstva, idi propovedaj, idi objavljuj reč. Kako volim ovo? Kaže, nastoj, ili budi spreman, bukvalno. Budi spreman, kaže, u dobro vreme i u nevreme. Znači, budi spreman kad je dobro vreme i kad nije dobro vreme, jel da? Da obznanjuješ reč. Kako je dobro i kako je loše vreme? Pa zamisli da si ti osoba koja nosiš bubanj i koja nosiš svitak od vlasti, trebaš da objaviš nešto. I pogledaš napolje, kako je dobro, razumeš? Evo, kako je dobro, pre par dana super vreme. 15 stepeni, 16 stepeni, idem i raduješ se, ideš, jedva čekaš da izletiš napolje ujutru, pošto ptice pevaju, odeš na raskrsnicu da kažeš šta imaš da kažeš. Jel'a? I odeš, kažeš na znanje, evo, lepo je vreme, a, kako je dobro, da odeš kući radostan, naš, žena ti kaže kako si radostan, danas je bilo super. Sutra dan se promeni sve, bude minus 5, padne sneg, razumiješ, 2500 ljudi u Mađarskoj ostanu u automobilima, što je, naš, došlo do svega, haos se dešava, Dunav se izliva, pogledaš napolje, neću idem napolje, razumiješ, hoću da budem kući, da budem pored vatre. Mrzim ovo vreme, ali moraš, pošto je to posao. To je Pavle kaže Timoteju, budi spreman u dobro vreme i u nevreme, kad je sunce i kad je minus. Ali, bar da je to najveći problem u životu osobe koja ide da govori Bibliju. Bar da je najveći problem vreme, jel da? Bar da je to najveći problem. Ne, koliko ima gorih stvari toga, jel da? Vreme i nevreme. Nekad je vreme naš, pa eto, super je, naš, tamo je dobro, ljudi te vole, nekad ljudi mrze, i šta onda? Govori onda. Kad te mrze, kad je sve oko tebe govori da zapušiš usta, da ne govoriš reč, nego da nešto, govori nešto drugo, samo nemoj da govoriš Bibliju. Daj neke humane savete, nemoj da im kažeš reč. Kaže Pavle, kako god da se osjećaš, kako god da jeste, u vreme i u nevreme, idi govori. Doće vreme, znaš, i u tvom životu kad je nevreme, jel da? I doće vreme kad je lepo vreme. I šta onda? Ništa. Nastavi da radiš to što te Bog zove da radiš. Kao što Pavle ohrabruje Timoteja. Nastavi i govori, propovedaj. Kaže, znači, dalje ukori. I onda kaže, zapreti, umoli sa svakim snošenjem. Tu imamo par stvari što Pavle govori Timoteju da radi. Kao osoba koja obznanjuje reč, koja uči reč. Šta da radiš? Prvo on kaže, ukori. Šta to znači ukoriti? Ukoriti je ošta reč, jel'a? Ukoriti je nešto što
niko ne voli. Ukoriti bukvalno znači da kažeš šta da ne radi osoba. Ukoriš je. Nemoj to da radiš, jesi normalan. Naša se, nemoj, ne, ukoriš nekoga. Šta ne raditi? Niko od nas to ne voli, ne? Voliš da budeš ukoren. Voliš da ti neko kaže šta da ne radiš. Dalje kaže, zapreti. Zapreti ti ovde bukvalno ono što govori da govori se o naplati. Ali ne u smislu da naplatiš, nego da izračunaj cenu, znaš, koliko trebaš da platiš za to što radiš. Zapreti ti. To je isto negativno. Zapreti, reci nekome da razmisli, e, ako ideš na tom put, ako radiš to što radiš, znaš, i baš hoćeš da radiš, uzmi, izračunaj koja će biti cena toga što radiš. I ćeš platiti cenu za to. Znači, negativne. Prve dve stvari vidimo, Pavle kaže Timoteju, govori negativno. A ne, Pavle, zašto mi ne kažeš da govorim lepe reči? Jel'a? A to je ono što reč radi. Reč te uvredi, uvredi te do krvi. Uvredi te, znaš, toliko da završiš na zemlji. Znaš, ukorite. Reč ti kaže da izračunaš cenu, znaš, puta na kom se nalaziš. I kaže ti to oštro. I onda treća stvar što Pavle kaže Timoteju, kaže umoli sa svakim snošenjem, obukvalno znači da ohrabruj. Ohrabruj i podnosi. Znači, podnosi šta god ti kažu, ali govori. Znači, idi uvredi, ako treba. Znači, ne, sad, znaš, ali da vređaš ljuda, ali, znači, reci im reč koja će da ih ukori, koja će da im zapreti i koja će da ih ohrabri, da ih umoli. Jako zanimljive stvari. Ja volim što je to sve u Bibliji. U Bibliji su stvari koje te ohrabre, jel da? Zašto nam treba ohrabrenje u životu? Nekad si obeshrabren, šta da radiš onda? Uzmi Bibliju, uzmi je. Ali ne, uzeti ću Bibliju, naš Bog će da me udari kroz nju. Ne, Bog zna što ti treba. Kad si obeshrabren, Bog će te ohrabriti kroz nju. Uzmi je, čitaj je. Uzmi i kopaj u nju. Kada si gore na nebu ponosan, misliš da sve znaš, znaš, kada si prepotentan, kada ne voliš, kada nisi u Božoj volji, kad si u grehu, onda beži od Biblije. Biblija će te razbiti. Ako je čitaš, jela, ukorit će te, reći ti stvari koje ti se ne sviđaju. Znaš, upozorit će te, reći ti, pazi, taj put da ideš nije dobro. Cena ovoga će biti to i to i to. Bog će ti govori, jer što te voli. Ohrabrit će te, a će te ukoriti, znaš, i upozorit će te. To je ono što Biblija govori. Reč ima, Bog kroz nju govori naše duši. Znaš, seče, ide kroz misli, znaš, između duha i duše, između zglobova, između i sudi mislima. I čini da rasteš, činiš da budeš kompletna osoba, spremna za svako dobro delo. Hrabrujem te da uzmeš sve što ti Biblija kaže, što ti Bog govori kroz Bibliju. Znaš, ima ljudi koji neće, jednostavno ne mogu. Znaš, uzmu, ne, ovo ne govori meni, ima crkve koje uzimaju samo neke delove, neće da uzmu celu reč, kaže da je celo pismo od Boga dano. Zašto ne uzmeš celu reč onda? Ne, zato što, znaš, tu su neke priče koje će da uvrede slušalce. I onda? I onda imaš mesto gde ti govore lepe stvari, znaš, gde ti samo govore da si dobar. I razmišljam kako je razlika između toga, između, znaš, onoga što imaš u svetu, lažnih učenja koji ti kažu da ti si pozitivna osoba. Znaš, pozitivna energija, znaš, sve je pozitivno u tebi, ti si dobar, znaš, ali kao, ozbiljno, to je realno. Ti ljudi stvarno to veruju. Kad su sami kući i znaju svoje srce, misli da su pozitivne osobe. Ja mislim, lažu sami sebe, jel da? Ne ramešam, kad bi ja govorio sebi ono što hoću da čujem, šta bi ja rekao sebi? Znaš, dopustio bi sebi, rekao, ma, oh, ti si dobar, pametan, sve s tom u redu. I kako je bila ja osoba da slušam te savete? Hvala Bogu da uzem Bibliju, koja je od Boga dana, nije ljudski nadahnut, nego je Božja reč, i pročitam i razbijem i glavu. Znaš, i ustanem i ramešam, ne, Bože,
Zašto? Zato što si takav. I uzmem i hoću da me Bog menja. Znaš, idem i ne budem samo slušač, nego živim. Jel'a? To što sam čuo i Bog me menja, oblikuje me i budem osoba koja je savršen čovek spreman za svako dobro delo koje Bog hoće da radi. Kao što smo imali u 3. glavi u 17. stihu. Ohrabrujem te, uzmi reč. Znaš, uvek govorim o tome. Dosadan sam s tim, ali mislim da nikad nije dosta. Znaš, da uzmeš da je čitaš. Da uzmeš da je čitaš od početka do kraja. Čita je kad imaš slobodno vreme. Čita je, ali ne znam, znaš, čitam bez, nema veze, samo uzmi i čita je. Uzmi i moli se ti Bog govori kroz nju da te uvredi ako treba. Hvala Bogu što kad Bog uvredi, znaš, Bog obnovi. Bog nije kao čovjek da uvredi i ostavite na zemlji kao, evo, znaš, crkni. Uvredite, znaš, ukorite, upozorite, a te onda ohrabri, dignete i rasteš, znaš, i budeš potpuno osoba. Kako volim ove savete. Znači, dalje, kaže Pavle, znači, zbog čega da Timotej to uči? Zbog čega da propoveda i kad je vreme, kad nije vreme, kad ga slušaju, kad ga ne slušaju? Kaže 3. stih, jer će doći vreme kada zdrave nauke neće slušati, nego će po svojim željama napuniti, nakupiti sebi učitelje kao što ih uši svrbe. Meni je ovo smešna slika. Znači, jako smešna slika. Pavle kaže da uči i uči što više. Kad je vreme, kad nije vreme, ukori, znaš, upozori, ohrabri. Cela reč od Boga dana. Zašto to da radi? Zbog toga doće vreme kad će ljudi da skupe učitelje po svojim željama. Znači, imaš želju u srcu, bilo koju želju, imaš duboku srcu, i hoćeš da nađeš osobu koja ohrabruje tu želju u tvom životu. To je bolesno, ne? To je izvitoperenost. Znači, imam u srcu nešto što nije u redu i naći osobu koja će da kaže, ok, mislim, da kad sam bio klinac, ne mi svako da to radi, ne? Dobro, ja sam bio okružen dosta, moje porodice malo ono, bez uvrnuta, pa sam imao dosta osoba u porodici koja je bila oko mene. I naučio sam da manipulišem jako brzo. Ako mi osoba ne kaže to što hoću da čujem, to što želim, šta uradim? Odem kod druge osobe. Ako mi ona isto ne kaže ono što hoću da čujem, odem kod treće osobe. I dok ne nađem osobu koja, znaš, ako ne, nađem 10. osobu koja podržava to i dam do znanja porodice da neko drugi podržava moje razmišljanje. I šta se desi? Ljubomora, znaš, i zbog tog manipulisanja uzmu, poslušaju me i evo, daćemo te, razumiješ? I radio sam svoje. Mislim, džubraški, jel'a? Ali i ti si takav isti, ne? Svi smo takvi. Takvi smo, razumiješ? Imaš u srcu želju, i Pavle kaže, znači, traži se učitelje po svojim željama kako ih uši svrbe. Ovo veče svakoga svrbe uši. Znaš što? Šta to znači svrbe uši? Znači, imaš svrabež na ušima. Ušima je zbog toga što hoćeš da čuješ to što ti govori, to je point ovog stiha, ali kad imaš svrabež, jel'a, šta uradiš? Češeš se. Znači, ovi ljudi imaju želju u srcu, traže učitelje, imaju potrebu, jel'a, da im neko češa ovde malo, pa tu, pa malo. Kako njihova potreba, njihova želja, jel'a, oni koji im govore ono što hoće da čuju i time im gode i češe im uši. Kao malo tu, malo mi se tu svrbi. Ne znam da se nekada provoda kad nešto svrbi da se ne počešeš. Ako se ugodiš kao onako frustrirajuće, jel da? Ako ne nisi probao, probaj. Ali mi smo tako, imamo želje koje treba da budu češane. Znaš. Neko ti kaže stvari koje se sviđaju, kaže pa bit će, znači, doći će vreme da zdrave nauke neće slušati ljudi, nego će slušati ono što hoće da čuju, ono što im se sviđa, jel'a? Ono što im godi ušima, kako ih svrbi, kako ih to češe, to će da prihvate.
ne da prihvate reči koje ukoravaju, reči koje im kažu izračunaj cenu, nego samo lepe reči, ti si pozitivan. To je danas svet, jel? Pozitivna priča. Ti si okej, okay, ti nisi bolestan, ti si normalan, znaš, svi kao da, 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 razumiješ? I onda ode i naprim masakar u školi sa oružjem, razumiješ? Kao, jako zanimljivi stihovi. Da li individualno, tako isto i globalno. Znači, individualno, ovo jeste problem za svima nama. Znaš, i moje pitanje je ovdje, čitam ovo, da li ja tražim učitelje koji govore ono što se meni sviđa. Inače, ovaj danas svet je ovakav. Ima toliko učitelja. Prvo, ajde govorimo o crkvi, da govorimo o hrišćanstvu. Imaš gomilu učitelja, gomilu drugačijih pogleda. Znaš, odeš na jedno mesto, ovdje mi se ne sviđa zbog toga što se govori o grehu. Tu mi se ne sviđa zbog toga što, znaš, zbog toga što tu se govori o milosti. Tu mi se ne sviđa šta se sviđa, jel'a? I onda, zamisli da na svetu Bog kaže ovako, evo ovako, ljudi, slušajte, bit će kako vi hoćete. Vi meni recite koja želja u vašem srcu, šta hoćete da čujete i takva će biti crkva. Znaš šta je bilo? Koliko ima ljudi, toliko je bilo crkvi. Znači, ti je bio tamo i ta osoba koja ti propoveda. Bilo bi vas je dvoje, niko drugi. Zašto svako je drugačije, da? Hoćemo da čujemo šta vam se sviđa. Biblija ti neće reći ono što ti se sviđa. Biblija ti neće češati uši. Ja sam prije čukao pa da ovcama, da ih češkamo, da im ne. Biblija će te slomiti, znaš, upozoriti i ohrabriti. To je Božja reč. Neće reći što hoćeš da čuješ, nego ono što ti je potrebno. To je hrana, ne? Zato zovemo da je ovo duhovna hrana, znaš, meso. Nije onako, nego ozbiljna hrana. Kako volim ove primjere koje pala dalje ovdje Timoteju. Tako da, moja pitanja za tebe. Da li ti kao čovjek tražiš da čuješ ono što se sviđa? Da li, dok ja držim čas, recimo, ili dok bilo ko drugi drži čas, ili dok čitaš Bibliju, filtriraš i uzimaš samo ono što ti svrbi uši, što ti češe uši. Nisi u pravu. Možeš da uzmeš celu Bibliju, a što je cijela Biblija od Boga dana. Ne samo delove, nego sve. Uzmi, primeni u svoj život. Znači, doći će vremena da će da skupe učitelje kako sa njima sviđa po njihovim željama. Neki želje naše da treba budu ubijene, ne nahranjene. Znaš, hvala Bogu da imaš reč koja će da ti pokaže šta je to i koja će da te uvrediti. Hvala Bogu na uvredama koja Biblija donese u moj život. I hvala Bogu na ohrabrenjima koja donese u moj život. Dalje kaže, četvrti, i odvraćat će uši od istine i okrenut će se ka gatalicama. Ovo gatalica, Pavle govori o mitovima i o pričama. Znači, doći će vreme da se okrenu od istine i slušat će mitove i priče. Jer vam mišljam, danas u svetu, da se to desilo, jeste. Najveći mit ili priča je ono što i u naučnom svetu, jel da, hrane se s time, to je teorija evolucije. To je priča, to je naučna fantastika. Isto kao što je IT došao na zemlju, jel da, i ne znam šta je bilo tamo, pa ne se razboleo, pa je pobledeo, pa je biciklom se vozao, pa ne znam, je hteo da ide kući, pa snesem, da ono je bilo 80-ih taj film, to je film. Tako isto je evolucija. Znači, to je naučna fantastika. Ne postoji dokaz za to. To je teorija evolucije. Sam čovjek koji je došao do toga i rekao, to je teorija. Ne, ne, nije teorija. Gde je dokaz? Ne postoji na planeti Zemlji ni jedan dokaz prelaznog oblika. Gde je, tu je čovjek i tu je ne znam šta i nema ono pola čovjek, pola ne znam šta, razumiješ, ili pola riba, pola ptica, ne postoji ni jedan fosil koji nam može reći da se da je to što teorija evolucije govori stvarno bilo. A imaš na milijarde fosila. Fosila riba, fosila naš, ptica, fosila biljaka, kosti ovakvih, onakvih i nema ni jedan dokaz prelaznog oblika. A ne evolucija, to je zašto?
To je priča koja kaže da Bog ne postoji. To je to. Bog ne postoji. Priča koju čovečanstvo hoće da čuje. Nismo odgovorni stvoriteljima, možda radimo šta hoće, mi smo gomila životinja, na slučajno smo tu, jednostavno, onaj koji jače opstaje, tako da ideš i gaziš i radiš šta hoćeš da radiš. To je priča. Čovečanstvo je otišlo globalno od Božje reči i drži se priče, mitova. Ja razmišljam, da li Pavle govori o tome ovde? Znaš, pa sigurno da. Zašto je ova reč od Boga dana. I govori i unapred šta će da bude, jel? I videli smo, Pavle je počeo treću glavu da govori o zadnjim vremenima. Kako će da bude ljudi u zadnjim vremenima, mislim da je povezano. Okrenut će se ljudi od reči i uhvati se mitova. I koje budalaštine ljudi veruju? Koje budalaštine ljudi neguju? Ne samo teorije evolucije, nego naš, religije koje su apsolutno smešne, ali priče. Priče, priče, priče. Dalje kaže peti stih, a ti, znači, to je šta ćete bude, kako jeste oko nas, kaže, a ti, Timoteju, budi trezan u svačemu. Trpi zlo, čini delo evanđeliste, službu svoju završi. Za neke od vas Bog vam govorio, jel? Za neke od vas ovaj proročki stih. Ja sveći meni ovo Bog govorio, kad sam bio u vojsci, kad sam treba pobegnem, Bog mi rekao, nemoj. Znaš, rekao sam, Bože, oću. Rekao mi, Bog, nemoj. Oću. Nemoj da bežiš, znaš, ovo je moja volja za tvoj život. Oću da bežim, Bože. I Bog mi dao ovaj stih to veče. Bukvalno. Znači, završi tvoju službu. I ja mišljam kao, ok, znači, da završim službu, znači, ima još 10 meseci do kraja vojske da sam završio svoju službu. To sam ja mislio. I rekao sam, Bože, hvala ti na stihu, i sutra sam pobegao. Vam se vrati. Ali uglavnom, Pavle ovde kaže Timoteju, završi svoju službu i možeš da ukapiraš nešto. Ovaj stih jako zanimljiv. Timoteju, ti imaš službu da govoriš evanđelje, znači, budi trezan, trezan znači budi trezven. Budi trezven, znači, u tvojoj službi, nemoj da budeš zamućenog uma, znači, budi, trpi zlo. Znači, bit će zlo koje će biti na tvom životu, na tvom životu, na Timotejevom životu, zlo koje hoće da te odvuče, da ne završi tu službu, jel da? Biće teško, neće biti lako, ne kaže bit će lako pošto si Božo, nego bit će zlo. I trpi to zlo i trezveno razmišljaj. Ima čist um. Bukvalno govori da se maniš alkohola, ali se govori o kraju toga. Ako piješ, onda si, jel da, ne možeš da trezveno razmišljaš. Budi trezven, trpi zlo, završi delo evanđelja, službu svoju završi. Ako imam auto i crkne, popravim ga, ja sam završio popravljanje mog auta. Jel da? I onda ponovo jedno vreme radim, onda ponovo moram da popravim i uglavnom, to je stvar koja, da mogu da kažem da sam završio nešto. Ako imam sliku, slikar sam, i slikam jednu sliku, imam viziju u glavi, hoću da bude slika o majmunu. Nacitam ga, završio sam sliku. Gotovo je. Jel da? Potpis. Ćao. Kako možeš završiš službu evanđelja. Šta to znači? Evanđelje znači da donosiš dobru vest. Kad bi ja rekao, imam dar evanđelja, da govorim dobru vest, šta to znači? To znači da kada budem rekao svakoj osobi na planeti Zemlje, kada čuje evanđelje, ja sam završio moju službu. Ti rad, misli koliko je to realno. Znači, šta Pavle govori Timoteju? Znači, Pavle ne govori Timoteju nešto što je trenutno. E, Timotej, još samo izdrži 5 meseci, molim te, još 10 meseci vojci govori evanđelje i bit će kraj tvoje službe. Tu se govori o životu. Ova služba je za život. Poziv do kraja života. Ako imaš dar da govoriš evanđelje, znaj da, znaš, kad će biti kraj toga? Kad ne bude ljudi na zemlje. Znaš, kad odeš na nebo, tamo je kraj te službe. Jer dok god ima ljudi koji nisu čuli evanđelje, ta služba nije gotova. Znači, ta služba se neće završiti do kraja. Jako zanimljivo.
Tako da, jako zanimljivim savjet za Timotejev život. Idi, ali za tebe isto. Budi trezven. Znaš, nemoj da dopiru se zamaga tvoj um. Znaš, budi, trpi zlo i završi tvoju službu koju ti Bog dao. Idi i rasturi. Znaš, pusti šta drugo. Meni je, znaš, pre par dana mi Bog govorio da budem, znaš, da budem veren, da ne gledam na ništa oko sebe, nego samo da radim to što im Bog govori da radim. I znaš šta, nekad je debilno teško. Ozbiljno. Tako je debilno teško da radim. Ja sam kao, hvala ti Bože na stihu, neću da završim. Već sam to već radio u prošlosti, zašto ne bih sad još jednom to radio, da? Ne želim, ali mogu. Ali moram da, znaš, budem trezven, trezveno da razmišljam, znaš, u Bože, da se držim Bože reči, moram da trpim zlo, šugavo, glupavo zlo, da završim službu. Kad vidi kraj, kad odem u nebo. Tako isto je tvoja služba. Kad odeš odavde, onda je kraj tvoje službe. Jako zanimljivo. Pavle sad govori o sebi. Jer, to je 6. stih, ja se već žrtvujem i vreme mojeg odlaska je nastalo. Znači, ja već završavam moju službu, ali ti još ne, Timoteju. Ti još imaš za sobom par godina. Završi službu. Otrči trku do kraja. Ja završavam. Kaže, koje reči? Ovo su nevratne reči napisane u Bibliji. Jer ja se već žrtvujem. Pavle zna da će da ga ubiju. Jel'a? Znači, žrtvujem se i vreme mojeg odlaska je nastalo. Došlo je vreme mog odlaska odakle? Iz Rima, iz zatvora, iz, na, sa zemlje. Kako je zanimljivo? Pavle zna, ide kući. Bog mu pokazuje, izgleda u srcu da Pavle, uskoro dođeš kući. Došlo je vreme da se sretnemo napokon lice ka licu. Više nema naš službe, nema više naš teškog vremena, nema više suza, nema više vike, bolesti. Dođeš kući. Pavle kaže, Timoteju, ja idem odavde. Vreme odlaska je nastalo. Kako dobro. Zašto Bog ne bi tebi rekao i meni rekao dan kad odlazimo? Može, ne? Ali pogledajte, kaže, 7. stih, kaže, dobar rat ratovah, trku svrših, veru održah. Dao Bog da ovaj stih bude u svakom, u vašim životima, realan. Kao što je Pavlom. Pazi što Pavle kaže za svoj život. Kaže, dobar rat ratovah, trku sam završio, veru sam održao. Koji dobar stih, jel'a? Ali ovo je, iza toga stoji život. Dobar rat sam ratovao. Kaj to znači? To znači da je ratovao. Da je njegov život bio rat, kao što je tvoj rat. Ratište, duhovno ratište, znaš, puno duhovnih stvari i puno fizičkih stvari oko sebe. Ratuješ se. Kaže Pavle, dobar rat. Kakav je dobar rat? Nije rat, nije dobar. Ali ako već moraš da budeš u ratu, jedini dobar rat je onaj rat iz kog izvučeš živu glavu. Jel'a? Pavle kaže, ovaj rat je bio dobar, jer sam ga završio. Naš, point je toga. Trku završih. Pavle često govori u tim nekim slikama, da ovo je ratnička slika i ovo trku završih, to je normalno da trkač koji trči trku i završava trku, razumiješ, ulazi, razumiješ, i ulazi u cilj i, a, znaš, gotovo je. Mislim, onako, blaženstvo, znaš, dolaze kraje. Kaže Pavle, a što to znači ponovo? Da je život trka. Znači, život nije, znaš, ne kaže, znaš, igrao sam onaj čovačne ljutise i nešto sam kao cupko oko cveća, i, nego rat i trka. To je tvoj život i moj život. Rat i trka. Znači, ideš i boriš se da završiš trku. I kaže Pavle, veru održah. Znači, na kraju sam života održao sam veru. Znači, verujem u Isusa. Evo, tu sam gde jesam, ubit ćem uskoro i verujem u Isusa. Dao Bog da to bude u tvom životu. Ne znam kada je kraj, ne znam kada je kraj mog života, dao Bog da bude u mom životu. Znaš, trka je još, ko zna koliko, maratonska je, rat je realan, duhovan rat, pun fizičkih stvari, a dao Bog da na kraju tvojeg života možda kažeš ovaj stih iz
2. Timotejeve 4.7. Dobar rat sam ratovao, trku sam otrčao i veru sam održao. Verujem u Isusa i dan danas. Sve ide protiv ovoga. Sve ide protiv toga da ti veruješ. Sve. Naš svako iskušenje, naš sve neprijateljski napadi, sve ide da sruši tvoju veru u Isusa. Ništa drugo. To je poenta. Nepet hoće da uzme da ne veruješ više u Isusa. Da veruješ u bilo šta drugo. U crkvu, u religiju možda, u tvoje sposobnosti, u novac, u sebe, samo ne u Isusa. A Isus je spasitelj. Pa da kaže, završio sam, tu sam. Verujem. Koji stih? Kaže, 8. stih, dalje dakle, šta dalje dakle? Umrećeš Pavle. Šta dalje dakle? Ovo izjava, ono, i posle svega ovo je gotovo, trka, i dalje, jel da, meni je pripremljen venac pravde, koji će mi dati Gospodin u dan onaj, pravedni sudija, ali ne samo meni, nego i svima koji se raduju njegovom dolasku. Kaže Pavle, e sada, trka je gotova, znači, završio sam trku, završio sam rat, verujem, hvala Bogu. Šta sada? Sljedeća stanica je da će dobiti venac. Dobit će krunu, bukvalno. Znači, krunu koja kaže, otrčao si trku. I od koga? Dobit će krunu, venac pravde. Znači, pravda, bit će obučen u pravdu Božju. Ne moju, nego njegovu pravdu. Jel da, daće mi Gospodin u onaj dan. U taj dan kada stanem pred njega, jel da? Kaže, pravedni sudija, znači osoba koja pravedno sudi, kaže, ali ne samo meni, nego svima onima koji se raduju njegovu dolasku. Ovo radovati njegovu dolasku ima dve strane. Jedno jeste da se raduješ njegovom dolasku u smislu dolaska kada bude uzeće, a druga strana je da, mislim, bukvalno govori da voliš njegov dolazak ili da voliš njegovo pojavljivanje. Jako zanimljivo. Svima onima koji vole njegov dolazak, ali vole njegov prisutnost. Ne kažem svim hrišćanima, svim onim koji su rođeni kao hrišćani, nego oni koji vole da budu sa Isusom. Znači, oni su hrišćani, ne? Oni koji vole da njegov prisustvo. I oni će isto dobiti venac slave. Govore tebi o meni. Koje ohrabrenje od ratnika koji završava svoju trku? Kaže, nije samo moj venac, nisam ja posebna osoba, dobit će svako ko voli Isusa. Voliš Isusa? Ne da li služiš, ne da li si religiozan, da li ga voliš. Da li voliš njegovo prisustvo, voliš njegovo pojavljivanje u tvom životu. Voliš da dođe, da bude uzeće, da budeš sa njim. Venac te čeka. Koje nevratne reči? Pavle završava svoju trku, svoj život, njegove posljednje reči. I kaže, evo, gotovo je, idem kući. Svestan je toga. Kako dobro. Dao Bog da u tvom životu bude isto ovo. Da znaš, otrčao sam, veru sam održao. Održi veru. Veruj u Isusa. Veruj mu. Veruj mu za sve. Za tvoje financije, za tvoje zdravlje, za tvoju budućnost, za tvoju decu. Veruj mu. Veruj mu. Kada je 9. stih, sada već idemo u deo gde govorimo samo kao posljednjih nekih stvari, saveta, Pavle, kaže, postaraj se da dođeš brzo ka meni, naglasak i na brzo, zbog toga što možda me nećeš vidjeti, jel? Znači, požuri Pavle, Timoteju u stvari, da me postiš u zatvoru, jel? Što pre, kaže, Demas me ostavio, omiljevši mu sadašnji svet, i otide u Solun. Demas je bio čovjek koji je pomagao Pavlu, isto kao Timotej, ali zbog nekog razloga, znači, on nije održao veru. Otišao je u svet, Demas, u Solun. Omiljen mu je ovaj svet. Volim ovaj svet. I šta onda? Šta vredi čovjek dobije svo bogatstvo ovoga sveta da izgubi svoju sobstvenu dušu? Šta mu vredi? Ne vredi mu ništa. Mislim, koja glupa računica. Ekonomismo. Svi govorimo o parama, jel da? A kada govorimo o duhovnoj ekonomiji, čovjek je najveća budala, jel da?
Ne, hoću ono što je tu, što je oko mene, neću ono što traje večno. Zašto to nema smisla, da. I onda nemaš ništa na kraju. Demas je izgubio sve. Kaže, Crescent u Galaciju, ne znam ko je Crescent, ali ne znači da je loše, samo je otišao od Pavla. Znaš, Demas je otišao u svet, Crescent je otišao u Galaciju, možda služi tamo, ne znamo. Kaže, Tit u Dalmaciju, to ćemo vidimo za dve nedelje kad budemo krenuli poslanicu Tita, Titusa, Dalmacija, Crna Gora i Albanija i Hrvatska, jel da, i tamo Slovenija, Dalmacija. Ali vidjet ćemo da je završio na Kritu. I to je inače poslanica Titu, ali on je tamo pastor, znači služi. Ali otišao od Pavla, kaže, Luka je sam kod mene, znači tu je Luka doktor, možda ga leči, ko zna kako je tamo u zatvoru, ne znamo. Kaže, Marka uzmi, dovedi ga sa sobom, jer im je dobar za službu. Jako zanimljivo, Pavle na kraju svog života, na početku svoje službe, pre 20 nešto godina, Mark, ili Ivan Marko, vidimo da na svom prvom misionarskom putovanju ovaj dečko je otišao zbog toga što nije mogao da podnese taj pritisak službe ili šta god je bilo. Otišao je i posle Pavle više nije htio da ga uzme, kaže, ne, onaj koji je ostavio nas na cedilu, jel da, ne ga neću da vodim nigde. I onda je Barnaba otišao da radi, jel da, sa njim uglavnom. Posle 20 nešto godina, kaže, zove Marka. Znači, dobar mi za službu. Čovjek se menjao, jel da, rastao je, nije možda neodgovoran, više ne znamo, nije više nego osoba na kojoj možeš se osloniš, pa da kaže, zove ga sada. Razmišljam, čemu Pavle razmišlja, u zatvoru je, ide kući u nebo, a nešto, već još ima neki plan, jel da? Šta kaže dalje? Kaže, Tihika sam poslao u Efez, Tihik je Pavlov pomoćnik, Timotej je u Efezu, tako da vratno je Tihik odneo poslanicu Timoteju. Kaže, kad dođeš, donesi mi kabanicu što sam ostavio u Troadi, kod Karpa, i knjige, a osobito kožne. To je svita kožna, ali pred kraj života, kao šta imaš da učiš, Pavle? Mislim, već znaš sve, ne? Ne, pisao si, hodaš si Isusom, otrčao si trku, Pavle kaže, ne, hoću da čitam. hoću još da rastem. Znaš, imam još plan, razumiješ, dovedi ovog, razumiješ, da ga pošaljem možda negdje ili ne znam. Jako zanimljivo. Bili kažeš da budeš veren do kraja, jel? To je ono što Pavle radi. U zatvoru je, još možda diše, još možda vidi, još možda piše da govori, do kraja svog života živi za Isusa. Tako i ti budi veren do kraja. Doće Isus sutra, više neću ništa da radim onda. Ne. Ideš do kraja i budeš veran. Jako zanimljivo. 14. kaže, Aleksandar Kovač, mnogo mi zla učeni. Ne znam ko je Aleksandar Kovač, ali prezime mu je Kovač. Aleksandar Kovač. Nije, to mu je canat. Zlo mu je učinio. Kaže da mu gospodin plati po delu njegovu. Čuvaj se ti od njega, jer se vrlo protivi našim rečima. Znači, neki od protivnika evanđelja, kaže Pavle Timoteju, pazi se, beži od njega. Ne kaže, idi junači se, nego se kloni njega, zašto nije normalan. Znači, nije zlo. Ide protiv onih koji govore reč, kloni ga se. Jel'a? Kloni se ti oni koji hoće da ti napre štetu. Ne, ja ću da se junačim. Nemaš šta da se junačiš, kloni se, tresi prah, idi dalje, jel'a? Kaže, 16. stih, u prvi moj odgovor, niko ne osta sa mnom, nego me svi ostaviše da im se ne primi. Ali gospodin bi sa mnom i dade mi moć da se kroz mene svrše propovedanje i da čuju svi neznabošci i izbavi ih se od usta lavovih i gospodin će me izbaviti od svakoga zla dela i sačuvat će me za carstvo svoje nebesko kojemu slava u vek veka. Amen. Kaže Pavle, u njegovom prvom odgovoru ili bukvalno njegov prvi zvanični odgovor pred rimskim carstvom. Znači, ti si kriminalac, ti si zapalio Rim, jel da? Ti si kriv zbog toga, ti si vođa te sekte hrišćana, tebe će me da ubijemo.
Šta ćeš da kažeš pred Cezarom kao svoj odgovor? U njegov prvi odgovor, kaže Pavle. Svi su otišli od njega. Jel'a? Tako je. No sad su se bili kod njega kao Pavle, razumeš? I kad je bio udaren, kada je došlo do toga da je kriminalac u Rimskom carstvu, a nije, nego je Božji sluga, svi su ga ostavili. Pavle ima svako opravdanje da bude ogorčen i čika u zatvoru i da mrzi sistem, da kaže, o, hrišćanstvo, ovi ljudi su licemeri, razumiješ, vidi kako, ostavili su me, tu sad, razumiješ, koliko sam se strudio, skoro su me ubili zbog njih, služio sam ceo svoj život i sad su me svi ostavili, samo Luka tu sa mnom i tu nešto se njakam. Jel da? Možda bude ogorčeni, čika, možeš i ti, možda imaš opravdanje, ali da li je Pavle ogorčen? Ne. Kaže, nema veze, Isus je bio sa mnom, dao mi moć, jel da? Oslobodio me od usta lavovih, jel da? I tvom životu isto. Možda budeš ogorčen na licemere, znaš, hrišćani su takvi i ti si isti takav. Svi smo ljudi, znaš, nema niko je savršen, tako da pogled sebe u gledalo i onda posle gleda druge. I uvijek kažeš onako, uperiš prst ka nekom, imaš tri prste koje uperiju ka tebi. Znači, ne budi ogorčen, znaš, ne budi dete. Znaš, idi, pusti stvari, voli, znaš, Isus je s tobom. Svi smo ljudi, niko nije savršen. Vidi kakvi su. Ti trebaš da daješ, znaš, više blagoslovljena osoba koja daje nego koja prima. Pavle daje, do kraja života daje. Nema veze, ljudi, Isus je sa mnom, jel da? Kaže, izbavio me od usta lavovih i kaže, Gospodin će me izbaviti, pogledaj šta kaže, od čega će me izbaviti? Izbavit će me ponovo od usta lavovih, ne kaže to. Kaže, izbavit će me od svakog zlog dela i sačuvat će me za carstvo svoje i njemu slava amen. Jako zanimljiva igra reči. Ako preletiš, misliš za Pavle, kaže, evo, kraj života i Bog će da me sačuva i bit će sve u redu. Ne kaže to. Znaš, to zna da će ti ga ubio. Kaže, Bog me spasio, jel, Isus me sačuvao, on je sa mnom, sačuvao me od usta lavovih, i kaže, sačuvat će mene od svakog zlog dela. Znači, sačuvat će mene da ne uradim neko zlo delo, da na kraju ne padnem, da na kraju se ne odreknem svoje vere. Pazi, ne znam kako je to teško u zadnjem trenutku, ali, pa kaže, on je veran, jel, sačuvat će me do kraja, kaže, za svoje carstvo. Kako je dobro. Bog možda nas sačuva. Znaš, ko zna šta nas još čeka u životu, jel da? Ko zna koje iskušenja, koji idiotizmi, kakvi ispadi. Znaš, ali Bog je veran. On te ne ostavlja. Ako te svako ostavi, ostaneš sam na kraju. Znaš, imaš razlog, budeš ogorčen. Nemoj, Isus te nikad ne ostavlja. I on može da te sačuva da se ne odrekneš vere. On samo može. Znaš, i s nama je do kraja života, do kraja vremena. Kaže, pozdrav je Priscilu i Akvilu, ponovo ljudi koji su ga sačekali u Korintu, kada je Pavle otišao, porodica koja je primala svakoga i služila svakome. Kaže, i Onezifurov dom, pozdravi ih, ili možda ga reče na Onezima. Uglavnom, kaže, Erast ostao u Korintu, pomoćnik Pavlov, a Trofima ostaje u Miletu bolesna. Moro Pavlo objašnjava Timoteju, jel da, neke detalje. Kaže, postaraj se, dođeš pre zime, pozdravlja te Eubul, Pudent, Lin, Klaudi i braca sva. Šta? Ovo su rimske imena. Znaš, šta mišljam, čekaj, ljudi su otišli od njega, jel da? I šta? Tu su drugi ljudi, neki novi ljudi. Neki Rimljani koji su obratili, pa le kaže, pozdravite. Kaže, napiši im da, ajde pozdravite Timoteja. Pa ko je to? Pa ne, ali pozdravite ga, mi smo braća, razumiješ? Pozdravite Rimljani. Znaš, braća. Nema veze. Ljudi to ostaje, Bog donese druge osobe, ali tvoj život. Važno da Isus ne ostaje nikada. Kaže, 22. stih, to je kraj. Gospodin Isus Hrist sa duhom tvojim blagodat sa vama. Amen. I to je kraj poslanice, to je kraj, znači to su poslednje reči apostola Pavla koje su zapisane ovde u Bibliji.
reč koja je Bogom dana nama ovde i proučavamo je, čitamo je, kopamo je. Nakon ovoga, jednog dana je došlo kucanje na Pavlova vrata, to je kucanje kao na Pavlova otvori zatvorska vrata. Znači, otvorili su zatvorska vrata, odveli su ga u Rimu, otekli mu glavu, prvo su ga vukli, razumeš, na tom putu, ubili su ga, posle toga su ga hrišćani uzeli, odneli su ga katakombe, znači ispod Rima, tamo su ga zakopali i uglavnom, to je kraj Pavla fizički, a ćemo ga vidjeti jednog dana u nebu. Biće zanimljivo, jel da? Osoba koja, čitamo sad njegove reči, vidjet ćemo ga tamo u nebu, razumeš, tamo je s Isusom. Kako je zanimljivo. Kraj njegove poslanice. I za dve nedelje se vraćamo Timoteju poslanicu, to je malo nazad, ali uglavnom Titeo poslanicu. Ali završimo s ovim. Znači, Pavle počeo sa milošću, završava sa milošću. I uglavnom Timoteju hrabruje da se drži reči. To je možda stvar koju i da bude veran. Znači, da nastavi sa službom, da nestane. Drži se reči i ti, budi veran. Ajde se molimo za kraj. Isuse, hvala ti na ovim rečima koje nas ohrabruju da verujemo, da otrčimo trku i da nastavimo u ovom ratu. I Bože, mrzimo, ja u stvari ne mogu kažem, ja govorim za sebe, nekad mrzim s vama taj rat i tu trku, ali Bože, hvala ti što daješ snagu, hvala ti što si veran, hvala ti što si uvek sa nama, Isuse, hvala ti što čekaš dan kad ćemo te vidimo da staviš na naše glave te krune, krune tvoje slave, tvoje svetosti. Možda smo spašeni, da smo očišćeni. I stvarno, hvala ti što dan dolazi. Pre ili kasnije, ali dolazi. I Bože, molimo te, dok smo tu na zemlji, čuvaj nas. Drži nas tvoje reči. Drži nas da budemo bez ogorčenja. Nego da budemo ljudi koji vole. I koji hode u tvojoj vatri. U tvojoj vatri tvojeg duha. Hvala ti tvoje ime. Amen.